Și s-o-s cunosc Isoachii dan Nesrețean De umără în ceca Doamne cod Doce Дружим, станция зна, много съм бил тужен, и следеше сам, и за свега стои она, ей, друже мой, но после не знам я, тупуем за ньо. Съм ти стари путник залутали, кой лута без плаца и циня, Nesrećan i umoran čeka da od nekud dođe. Imamo malo ćevapčići, malo svašta pomalo nađemo. I svaki dan Nesrećan I umoran čeka Da od nekud dođe Neće onemko ja Otvorena vrata stoje Da će ovu vroć Čeka je da svrati Pa na jednu noć Ja sam ti stari Putnik za lutani Probaj, novi Snickers Crispy Не важно. Такав снимок. А? Такав снимок. Им да ти чуем глас, ти одавно не мислиш као де. Шта ќе? И одавно не мислиш. Izvolite, zete, a vreme znaj da slaže. Kad meni od tebe, ne postoji ništa draže. Gde vam kaže Drit, Milan, Gagi, Dritan? Gde si ti? Ne postoji ništa draže. Pitam za Milana. Pita sam, gde si ti? Ajmo, zete, smo živi i zdravi, brate. Ajde, živo. Ti neće možda poneti spas, svega će još biti. Ajde, ga gleda, Milan. Jer ćeš ti gore sa njima? Da, s nama. Dritan. Pita za tebe, ćeš gore s nama. Kad meni od tebe, i od tebe, ne postoji ništa draže. Malo ćevapčići se obrćuje.
Koki će vapi. I samo za mog zeta. Duž. Koliko? Telefon uživo ide. Ko? Pozdrav Nemac iz Berlina. Was machst du? Kako je u Berlinu? Vidio sam te kod bifteka u Berlinu, ej, kad smo dolazili ovamo gore. I opet ljubav miriši, ono mi te cvetaju. Opet lipe cvetaju. Vratam u Berlinu. Dobro, hvala ovo, lepo. Ovo nemo broj imati. Mada ili dema. I Maksi. Kaže, šiptare moji, najveći se ljubite, brat. Kaže, ljubi brat, najjači si, šiptare, najjači si. Ja kažem, ljubi brat i ti si. Pet lipe cvetaju. Toga mirisom bude na tvome jastogu. Što se nisi javio kod bifteka u Berlinu, maco. Moram se da raspalim vatru.